Španija tone u sve dublju krizu nakon referenduma o nezavisnosti Katalonije koji je održan 1. oktobra. Za petak je zakazana sednica Senata na kojoj bi poslanici trebalo da se izjasne o odluci vlade Španije da aktivira 155 člana Ustava ove zemlje, odnosno da raspusti institucije Katalonije koje pokušavaju da u tome preduhitre centralnu vlast. Već za sutra u jutarnjim časovima zakazana je sednica parlamenta Katalonije na kojoj bi prema ocenama svetskih agencija mogla da bude proglašena nezavisnost Katalonije. Kako nas raspad očekuje tema o kojoj jutra razgovaram sa Boškom Jakšićem, spoljnopolitički komentatorom Dnevnog lista Politika. Dobro jutro, dobrodošli u Novi dan. Dobro jutro. Pre nego što, naravno, počnemo razgovor o Kataloniji, moram pre toga da vas pitam da govorite o poseti pomoćnika američkog državnog sekretara, Briana Hoitija. Mogli smo da čujemo juče poruku da zapravo Srbija ne može da sedi između dve stolice, misleći na tu našu spoljnu politiku između Evropske unije i Rusije, kao i da ljudi koji su optuženi za ratne zločine, kao general Lazarević, dakle, da ne može da predaje na Vojnoj akademiji. Kako vama deluju ove poruke? Ovo je nekako prvi put da smo javno čuli ovakvu poruku. Pa za nekog ko se bavi spoljnom politikom, onda je očekivano. Dakle, to što je sada javno, verovatno se takve poruke, priroda takvih poruka je stizala do sada u Beograd i iz Moskve i iz sa zapada. I bilo je jasno da, ja sam pobornik te teze, da to ne može dugo da drži, to laviranje, balansiranje, nesvrstavanje ili neutralne pozicije u okolnostima kakve jesu, sukoba istoka i zapada. Dakle, da nema tog konflikta u onoj meri kakav je sada, možda bi i mogli. Ovako nas ni jedni drugi svojataju. Ali dobro, da li mislite da je bio neki konkretan povod između Srbije i Rusije, pa je zato smo dobili ovu reakciju ili ne? Pa možemo da vežemo, recimo, da neka vrsta lakmus testa je centar humanitarni u Nišu. I oko toga se lome koplja i kroz to može da tačno se vidi koliko i jedni drugi pritiskaju. Recimo, predsjednik Vučić je nedavno razgovarao sa ruskim ambasadorom i ruski ambasador je rekao da traži što pre da se reši taj status. Što pre deluje pomalo ultimativno i mi bi na to mogli da reagujemo isto kao i ultimativno što traži Zapad i Amerikanci. Mi ne reagujemo na taj način, što više čini mi se da taj debalans postoji. Šef diplomatije naš Dačić također traži da se što pre reši pitanje humanitarnog centra i imamo sad i ministru Vulina koji kaže da ono što je rekao i da je to neprimereno, da je to strašno. Da je to neprijateljska poruka, dakle, upućena prema Srbiji. Pa šta je tu neprijateljski? On je upozorio i ponovio jednu stvar koju smo do sada nekoliko puta mogli da čujemo. Otvoreno. A to je da ukoliko Srbija kao zemlja kandidat za Evropsku uniju ne nastavi da se brže pridružuje pravilima i vrednostima ponašanja kluba u koji dobrovoljno hoće da uđe, ponavljam, naglašavam to dobrovoljno, onda vi ne možete da računate da dobijete sutra vernog saveznika ili partnera. Dobro, ali kada čujemo tu poruku od ministra Vulina, da ta poruka od pomoćnika američkog državnog sekretara Hoitija, da je to neprijateljska poruka upućena Srbiji, kako će da tumače oni kojima je ta poruka upućena? Dakle, da li je to stav vlade ili je to stav ministra odbrane? Znate šta, ministar odbrane je član vlade, dakle, ta identifikacija može da postoji. Ono što je rekao ministar Vulin je isto što je rekao portparol u Kremlju. Dakle, to je jedna retorika koja je mnogo bliža Rusiji nego poziciji neutralne zemlje. Premijerka, recimo, Brnabić, koja ima drugačiju poruku, ali onda možemo to tumačiti kao da postoje unutar vlade dve politike. Pa, očigledno da, ja ne znam da li postoje dve politike ili da postoje različiti članovi vlade koji imaju oprečne poglede kada je u pitanju istok i zapad, to je više nego očigledno i to je jedna stvar. Kada bi to bila organizovana igra i podeljene uloge, onda bi čak to mogli da se shvati. Ovde mi se čini da postoji iskreno rusofilstvo na jednoj strani i iskreno proevropejstvo na drugoj. I to je taj onda kada se neke situacije naprave kao što je ova i otvore polemike kao što je humanitarni centar, onda to izbija na površinu na jedan način koji je poprilično loš.
Ali evo videli smo i reakciju Ministarstva spoljnih poslova Rusije. Dakle, kako vam deluje njihova reakcija? Pa kao da su čitali Vulina. Dobro, ali najavljeno je da će predsjednik Srbije Aleksandar Vučić dati odgovor za nekoliko dana i to je nešto što je onako neobičajeno. Pa i to unosi elemente misterije, jer očigledno je da se traga za činjenica da juče nije bilo saopštenja posle susreta Vučića i IA, već je nekome ko se bavi ovim poslom bila nagoveštaj da im je teško kako da formulišu. I ja mislim da zato se kupovalo vreme, sada i kupuje vreme nekoliko dana, da se vidi koje će biti formulacije upotrebljene, jer ukoliko ponovite formulacije kao što su Vulineva, to je direktan put konfrontacije sa Zapadom, što mi valjda ne želimo. Ukoliko opet prećutite, onda je to onaj izraz nedostatka dostojanstva o kome predsjednik Vučić stalno priča. Pa citirao bih njega koji je sam rekao da recimo povodom ovog humanitarnog centra da je situacija apsolutno nije laka. E to je ta pozicija, ali smo sami došli u tu poziciju te dve stolice i znalo se da ona ne može, da nije održivo na duži rok. Možda nekada mogu da nam progledaju kroz prste, ali ne stalno. Kako vreme odmiče, dakle moramo. Izgleda da se približava vreme da od nas traže mnogo otvorenije svrstavanje na jednu ili drugu stranu, jer pre svega Zapad smatra da taj stepen prisnosti veza sa Rusijom koji sada postoji, da on je nedoličan jednoj zemlji kandidatu za ulazak u Evropsku uniju. Dobro, naravno, sačekat ćemo onda da čujemo i taj odgovor predsjednika Vučića. Hajde sada da pređemo i na temu Katalonije. Sada, šta mislite, šta će sutra raditi parlament Katalonije? Hoće li proglasiti nezavisnost? Pa mi ne znamo, naravno, šta će Puigdemont, katalonski predsjednik, sutra da uradi. Znamo samo da u petak je najavljeno da centralne vlasti preuzimaju kontrolu nad regionom Katalonije. Ne znamo kako će recimo tada reagovati policija u Kataloniji koja je podeljena, jedan deo podržava nezavisnost i nije spremna da interveniše protiv sobstvenog naroda. Dakle, imamo mnogo nepoznanica po onome kako stvari idu. Ali hajde idemo redom. Po onome kako, ako se vratimo i izvlačimo zaključke na ovoga što je bilo do sada, onda bi moglo da se kaže da su jedna druga strana pozivajući se i apelujući na demokratiju istovremeno upotrebljavale i zloupotrebljavale demokratiju. Dakle, jedan ružan separatizam je propraćen još ružnijim reagovanjem upotrebom sile od strane Rahove vlade. I njih dvojica su se pokazali poprilično tvrdoglavi u svojim zahtevima i jasno, ali su istovremeno pokazali neku spremnost da pregovaraju, da otvore dijalog koji je nedostajao do sada. Jer od vremena 2010. kada je Ustavni sud Španije ukinuo delove autonomije Kataloniji, od tada počinje da fermentira to nezadovoljstvo Katalonaca. Mene to podsjeća na kako se Rahoj, čija vlada nije priznala Kosovo, kako se nije setio nekog vremena koje mene podsjeća, ne da ne izbačim iste zaključke kao i Vučić, da je to bio presedan i ne znam šta, nego samo kada pogledate i ovde su prvo su ukinuti delovi autonomije Kosovu, zbog koga je tog trenutka počinje da raste nezadovoljstvo. Ista stvar se događa sa Katalonijom. A onda pokušate da taj narasli nacionalizam i separatizam pokušate da sprečite silom. Pa mi znamo kako je to prošlo ovde. Dakle, ali hajde da objasnimo, dakle, šta u praksi znači ta aktivacija člana 155? Vi ste rekli da izvesno je zapravo da će Senat, s obzirom da ima vladajuću većinu, da će da izglasa taj član 155 Ustava Španije. Šta to znači u praksi? Dakle, raspuštanje institucija Katalonije, uvođenje... To u praksi znači fizičko ispražnjivanje katalonskog parlamenta. Doći će u petak policija. Ako poslanici i funkcioneri ne budu bili spremni da napuste svoje kancelarije u zgradi parlamenta, onda će biti fizički izbačeni. To je onda rizik da dođe do nereda i ispred zgrade parlamenta, jer će se sigurno tamo i okupiti oni koji su protiv jednog takvog čina. Ali ono što je na neki način zanimljivo,
bez obzira na sve te složenosti španske situacije, ima tu mnogo refleksije i onoga što se događa po Evropskoj uniji. Evropska unija je pravljena kao jedan pan-evropski projekat. Mi vidimo da ona u ovom trenutku nema nikakve veze s tim. Ona je klub nacionalnih vlada. Nacionalizam je u velikoj meri pobedio po Evropi, pa pobeđuje onda, zato se razbudio i u Španiji ili se razbuđuje u Lombardiji na Venetu, možemo da čekamo gde će biti treća adresa. E, to je ono što je... A s druge strane, Evropska unija se jasno odredila podržavajući centralnu vladu. Dakle, vi ste u Kataloniji imali jedan veliki broj ljudi koji je tražio samo svoje pravo da javno učestvuju u politici i da kaže šta misli. A s druge strane ste imali oslonac Rahojev na ustav i na silu. Evropa je, samo završim to u Evropi, Evropa se očigledno opredelila da podrži Rahoja i da podrži taj legislativni pristup događajima, a ne pravnu građansku demokratiju. Jer spoj ta dva krila demokratije i poštovanja zakona, ali i onoga što ljudi treba da kažu, zaista obogaćuje demokratiju, koliko god to zvučalo kao fraza. Ako ukinete bilo kod kojih te dve komponente, nije dobro. I to se ne događa sad, nažalost, samo u Španiji, nego se događa i širom Evrope, jer ona se svodila onako na jedan minimalistički pristup, samo zakon je sveta krava, poštovanje zakona. A zašto ne konsultujete šta misli veliki broj Katalonaca, šta misli veliki broj drugih ljudi? Upravo to, dakle, kada se vratimo na taj referendum koji je održan, pokušan zapravo da se održi, vidjeli smo da je izlaznost bila oko 42-43%, od tog broja, dakle, 90% je bilo za nezavisnost Katalonije. Upravo to, imajući u vidu, da li onda Madrid treba sa velikom pažnjom da rešava tu krizu, s obzirom da postoji taj visok procenat negativnosti prema toj centralnoj vladi? U tome jeste glavna zamjerka Rahojevoj vladi. Ja ne bih sad mogao da kažem šta je starije kokoške ili jaje. Da li je tako ponašanje Rahoja izazvalo rast separatizma ili je taj separatizam tinjao pa je onda zbog toga centralna vlada reagovala na taj način? Dakle, ne određujemo sada šta je bilo prvo, ali činjenica je da Rahoj kao premijer čitave Španije nije želeo da sluša šta stepen nezadovoljstva značajnog dela zemlje čiji je premijer. Ja mislim da je to njegova greška. Ali evo videli smo, dakle, da, to ste dobro rekli, ali onda kada vidimo 450.000 ljudi koji je izašlo na ulicama Barcelone, što je zaista... To je impresivna brojka. Znači, to je ta brojka ili još veća koja je bila ignorisana. Čiji su zahtevi, dakle, ja se nadam da će se ova kriza rešiti tako što će se uspostaviti i obnoviti neki pregovori. Ali na tim pregovorima zaista centralna vlada mora pažljivo da sluša šta Katalonci imaju da kažu, čima su nezadovoljni i zašto su nezadovoljni, a ne samo da se slepo drži ustava koji jeste na njenoj strani, ali vi ćete onda dospeti u situaciju kao ovu. U koju situaciju? Dakle, evo, hajde ovako da postavimo stvari. Ako parlament Katalonije proglasi nezavisnost, Senat u petak izglasa taj član 155, počinje onda otimanje ko kontroliše lokalnu policiju, televiziju. Sami ste spomenuli da je i među policijom, dakle, postoji ta podeljenost. Da li će to značiti onda da situacija izmiče kontroli? Pa stavljate, udarate sve pretpostavke konfliktu. Dakle, to nije, kada tako krene, to onda ne otvarate prostor nekom mirnom, pregovornom izlasku iz krize, nego zaoštravate dodatno situaciju. Jer kako očekujete da neko prihvati da živi u Kataloniji, čak i od onih koji nisu za nezavisnost, a po svim istraživanjima većina Katalonaca nije za nezavisnost, ali da prihvatite da se vama demokratija uteruje kroz palice i gumene metke. Sa time se mnogi ljudi neće pomiriti i u tome je odgovornost velika centralne vlade. U krajnjoj liniji ona je viši stepen vlasti u Španiji, najviši, pa njoj pripada i viši stepen odgovornosti. Boško, koliko je sad onda teško sesti za sto i razgovarati? Pa u takvim situacijama, to se situacije tada treba sesti.
Lako je bilo sesti ranije i trebalo je naravno da bi se ovo izbeglo. Ali sada je neophodno, sada je elementarna državna politička mudrost nalaže i Puigdemonu i Rajoyu da sedne i koliko god se međusobno ne bi podnosili, da upravo zato da sednu i da razgovaraju. Dobro, evo spomenuli ste i reakciju Evropske unije i to smo mogli da čujemo i nakon referenduma i te poruke koje su upućene iz Evropske komisije, iz Evropske unije. Kako je bio značaj ukoliko Katalonija, recimo, proglasi nezavisnost sutra, ako Evropska unija odbije da prizna tu nezavisnost? Pa očigledno je da je neće priznati, ako do toga dođe. Dakle, to bi moglo da se dogodi kao što je Kurdistan proglasio posle referenduma nezavisnost koju onda niko ne priznaje. Ali ostaje ožiljak. Ja mislim da posle svega ovoga ostaje ožiljak i na Evropskoj uniji i da će taj nedostatak elementarne spremnosti ili korišćenja prava da osudite upotrebu sile, da će ostaviti utisak i na veliki deo građana Evropske unije koji će dodatno gubiti poverenje zbog takvog ponašanja Brisela i nacionalnih vlada i da će se nastaviti taj gubitak poverenja u Evropsku uniju. Dobro, ali sad mi recite, da li centralna vlast u Madridu i vlast u Kataloniji, dakle, su sposobne same da reše ovaj problem ili će morati da se uključi treća strana? Pa nema treće strane. Treća strana bi samo mogla da bude Evropska unija. Evropska unija po pravilu se ne ulazi u rešavanje unutrašnjih problema, niti bilateralnih problema, čak ni članica. Prema tome, to je jedan principijelni stav Evropske unije. A dobro, to smo čuli. Oni mogu da šalju savete, oni mogu diplomatskim kanalima da utiču i na Barcelonu i na Madrid i verovatno to već i rade. Međutim, zato vas pitam... Otvoreno ne. Poslednika tu nema... E bi onda to postalo ne samo unutrašnje pitanje Španije, već nego međunarodno pitanje. Tako, onda bi se ono internacionalizovalo, a pravih i trajnih rešenja unutrašnjih problema. Ja mislim da vi možete da imate posrednike. I Amerikanci pomažu Palestincima i Izraelcima i posreduju u tom dijalogu. Ali dok se oni glavni akteri ne dogovore, dotle nemate stabilnog i trajnog mira. Prema tome, može, recimo, hipotetički da se Brisel umeša i da natera jedne i druge da sednu i da pregovaraju i da potpišu tamo neki dogovor. Pitanje je koliko to može da drži vodu. Samo kada se Španci i Katalonci, odnosno Španija unutar sebe, dogovori i nađe rešenje i izlaz iz ove krize, samo to može da obeća da će to onda biti i trajno i da će se na neki način i namiriti Katalonci koji imaju deo opravdanih zahteva. E, hajde da pričamo dakle o tome. Dakle, šta je suština problema između centralne vlasti i Katalonije? Jedna i druga strana nekako brane čvrsto svoje stavove. Pa brane, pa naravno to jesu sučeljeni stavovi. Dakle, od kako su Katalonci izgubili deo autonomije koji su imali, koji je bio zapisan, oko koga je postao nacionalni dogovor, oni traže da im se vrati taj deo izgubljenih prava u takozvanom statutu autonomije. Oni su preko 20 članova tamo izgubili, izbrisano je, koji su davali razna prava koja jačaju autonomiju. Dakle, a Rajoy se oglušivao sve vreme da o tome pregovara. Vi sad imate tako vrlo, s jedne strane komplikovanu, s druge strane jednostavnu situaciju. Ajde samo da se vratimo da vidimo šta je sa tim statutom autonomije, da pokušamo da vidimo koliko smo spremni u Madridu da vratimo neka prava koja se vam oduzeta, koliko ste vi spremni da to prihvatite ili ste maksimalistički raspoloženi, kao što u značajnoj meri jeste Puigdemon, pa onda samo nezavisno, samo nezavisno. Od tog maksimalizma jedne i druge strane nema ništa. Onda je Španija podeljena jednom mažino linijom na kojoj su ukopani jedni drugi i tako mogu onda da ratuju godinama, od čega niko ne bi imao korist. Da, ali ovo sad što ste ispričali nekako deluje vrlo jednostavno. Dakle, samo da se vrati ono što je bilo. Dakle, jedna i druga strana da popuste. Pa neka pregovaraju, samo neka pregovaraju o tome. Dakle, jer ovde mora da se napravi ambijent u kome niko nije poražen. To je očigledna stvar koja važi
pa recimo za naše pregovore, za briselske pregovore, nema rešenja Kosova ako se neko osjeća poraženima, nekom pobednikom. E, to je klasična formula pregovaranja, tome pregovori i služe. Ali kakav epilog očekujete kada je reč o ovoj krizi? Ja očekujem da će pregovarati, da će morati da otvore pregovore, jer šta da se otvori gerilsko ratovanje na ulicama Barcelone. Pa upravo to, da nekako mi se čini da sada postoji... Prosto mi moram da priznam da mi je to onako daleko da zamislim da u Evropi u 2017. godine može da dođe i da traju neki takvi gradski urbani sukobi. Mislite da ne može situacija da toliko eskalira u nasilje? Ona može da eskalira, ona može, u tome jeste opasnost. Što vi imate varnice, sada gotovo svaki potez jedne ili druge strane varniče i može da dovede do... taj incident može da dobije neslučajne dimenzije. Dobro, ova dva dana nekako čini mi se i četvrtak i petak pa i sutra, su da vidimo ključne, šta će u Kataloniji da se uradi, a onda kako će ta implementacija madridskih odluka izgledati u petak. Tako da ovo jesu dva ključna dana naredna za koje će odrediti pravce rešavanja ove krize. Boško, hvala vam mnogo na gostovanju. Naravno, mi ćemo i dalje pratiti situaciju i sve ono što se dešava u Španiji. Bila ova naša tema jutra. Moj gost Boško Jakšić je spoljnopolitički komentator dnevnog lista Politika. Ostanite uz Novi dan.